Znači, on je išao sa mnom u srednju školu i otišao živjeti u Stuttgart i on ti radi u Stuttgartu ko pacijenti štete. Ali... Pa te si rekao, radi na pakiranju pacijete. Meni, ja biš Vlado, kaj ti čuo kaj sam ja rekao? Nisam ja čuo paštete. Rekao sam ko procijenitelj štete. Čekaj me. Ja sam čuo na pakiranju paštete. Aj, ja sam joj sam, lupo ti mene jebiš. Zvar, da, uglavnom, kao ono... Al gle, velika stvar je ta što on zna jezik. Pošto je ogromna... Čudo. Da, kožim, kožim. Da, jao. Ne daj se. Ne. Mislim sam da imam mjesto za proći. Kako ko stupa. Daj joj prostora. Reši ga smrkačano. Daj mi prostora. Daj mi prostora. A i kakav to panko ima ovaj... Ne! Kako joj. Sam te sriblio? Jao, gdje sam panko? Evo ti ga na... Evo ti ga na... Driblio je... Ne! Jo, ti mene jebeš, Patrik, ono... Driblio je... Iskak si se i misliš kao da su to šparoge. Šparoge da mi je prostora, Šta je ovo? Ba su one drdarske komakune. I onda kad je pritisnije vrhove, onda ona dole otvara. I onda on kaže, hoće ja da uđem, i onda Levita stisne bradavicu i otvorice onaj... Ja, bradavicu gore, si, on zvoni na bradavici, onda ona dole kaže... Vilkomen, dobro došli, benvenuti! I onda on ugune polako, i onda na... Bure kod medi da je... Pa ko je ovo pička, mačno, pa daj! Šta se ovo događa? Patrik, daj me digni, Patrik. Evo ga. Digni me, jo! Evo ga, digni. Over the rumble. To je dobro. Ne, Dragan zaspo. To sam samo neki dovoljno. Aj, jo. Dobro. Nakon što je rekao, dugo je nešto. A. Daj, ostani tu, Lada. Šta? Jao, jao, nezvrno. Ne, debilu. Jel razumeš čem ti je? Zna, zato sam čutio. Kakve genijalci, o. Ja. Ne buš bio. Pa i Dragan je duže od vas izdržao. Kako je? Za svi što onaj drugi mozičak se zabija u prvog. Znao sam da je gotovo. Jebote, Levita, kako ćeš ti tu? Ajmo kinemo.
popite si šampanjac, izvod da se smirite. Lado, ovo je sad simulacija leta. Gdje ovaj moj ide jede? Pa tu puca jede. Ja. Pa kako se uđe tu? Ne znam. Samo troko tu. Pa to sam istisao pa se zabio. Evo ga. Ajmo. Ja se iza križam sad. Desno, ovako ti u subotu. Da, šuti! Šuti, nemojmo ni pričati o tome. Vidi ovaj se, ovaj, u rđe ove zabija. Iste kak se dime, ovo je dobro. Bojim se ništa ovo. A možete šampanjac popiti, da. Daj, ajde, digni nas. Nema šta, daj, stao je. Daj meni, daj meni da vozim. Stao je. Pa kurec, da. Daj izađi van. Skikaj ga van. Zakaj sad neće moći? Ne, zakaj neće nutra? A zato kad se trga, jedi ga, ne radi. Ček, idem ja probat motor popraviti. Idem ja motor popraviti. Ćemo igrat sad nešto, što će. Da, neki A-Tes bi mogli. Da, ovo je dječki gotov, ne može. Isus! A to si razni, ja sam mislio da eksplodirao avion. Pa popravio sam motor, ali očito sam krive žice spojio. Da, očito. Baš te dvije se inače ne smijem. Sad si se sjetio, kažeš. Daj taksi pozovi. Ja znaš što baš kaže kaj je glupo u GTA, kaj se ne mreš u neki party ono stavi da ne možeš ono tipa, dobra aj možeš ući u ovaj CEO kao, ali mislim to mi je glupo, Kak si mi šakom napucao. I to je reakcija koja si stvarno pokupio udarac. Tako ti treba, ali. Evo daj draga napuka, aha dvosidio. Pa gdje je on? Tu sam. Bojim to kad on samo stoji ovako. Hoćemo ATS, jebote ATS. Pa mogli bi ATS. Jel pitanje može da Dragan izdržat ATS? A ne, mre, ne, stari ne. Rođen je. Pa sutra mu je godišnji počinu, ono. Da, ali tek popodne. Ali mislim, mogao bi realno da nisam umoran jako, a sad me već počinje hvatat. Možda bolje da ne igramo, a da ne budete ljuti. Ejtis, jebote ejtis. A možda bi bilo jebeno čisto da idemo do kućeš doći, da damo oklade, ono. Ajde, da, ajde. Moji okladu. Vidio kak' je odletio. Znači, nakon ovog... Kad je rekao da ima jedno oružje, to je bilo to, ono. Da. A šta je on po zanimanju? Što je on radi? On... ove... u rudniku. On se bavi Bitcoinom manje više. Dragane. Dragan! Dragan! Tu sam. Pa, o kurak. Gotovo. Znači, tu je cijelo Moro vrijeme. Sam, ja. Jebote, uvijek tebe lovim urijek s jednim slanom. Jesmo još u hajstu? Da, jesmo. Šta je bilo? Nismo malo se raspio.
Šta, šta si? Čekaj, jesam zaspao sam za hajstom ili kako? Ma nisi, pa, pa šta si zaspao ti? Pa što nisam? Ne. Ne. A tu si, pričaš jebate. Kak si zaspao i pričaš s nama jebe? Čekaj, bili smo na McKenzie-u. Adriano me sam pokosio. Izvini. Pa vidiš da znaš šta se događa oko tebe, šta pričaš ti? Pa bili smo na McKenzie-u da smo se stvorili na ovom tvojeru. Da, pa sad, sad smo izašli upravo. A sad smo zaspali, sad smo zaspali. Da, sad smo zaspali. Da ja pokrenem dalje, Dragane, ovo. Daj dalje, daj dalje. Dalje, a? Možda ti imaš ti pravo. Kakva borba, ono, baš borba, ono, neš ti želi odustati, to je bolno. Ima ti jedan kafić, ono, ogroman, i ono, glavni baš, ali ti je u kazinu isto, uz kazino. I kako ti kazino radi, ono, od 0 do 28. Od 0 do 28? Ti mene jebiš da si to sad upravo rekao, od 0 do 28. Dalje od 0 do 24, kretenu. Jao, ove. Mahu ne. Katastrofa. O jebote. Jao. Baš si glup. Pa ono, kako je... Malo za promjenu, zadnji put kad smo igli sam ja bio prison officer. Jel možu, mogu ja kupit sad ić prsku? Jel možu? Jel možu? Ja bio. Jel možu? Zabijaš sve na luk. A još je nešto rekao toj rečenici. Još nešto sjeba, nemoj kad se sjeti sad. A jel možu? Nazi smo ovog Rahimovski, je. Rahimovski? Što smo, brate, Dakija? Što Dakija Rahimovski u zatvoru? Obrijali ga na čelo.